Dragi gledalci, pratite emisiju Dunavsko popodne. Stigli smo do rubrike kada razgovaramo sa našim gostima. Ljudskom nebrigom, nažalost, jako je puno napuštenih životinja, a naša današnja gošća Gordana Rokvić sa svojom porodicom upravo se brine o njima. Gordana, dobar dan. Dobar dan, dobro vas našli. Gordana, kako je sve počelo, kako je krenula vaša priča i kako ste se odlučili za prvi korak, odnosno prvu kucu koju ste spasli sa ulice, da tako kažem? Prvi pas koga smo spasili, pa to je bilo možda i pre 40 godina, tako da slobodno mogu da kažem da ceo život spašavamo životinje, mačke, pse, kornjače, ne znam, ptičice i tako dalje. E sad, ovo je neka nova faza u našem životu gde se baš aktivno bavimo spašavanjem i udomljavanjem pasa. Prvenstveno pasa, jer imamo samo jednu mačku kod kuće i ne možemo da sklanjamo mačke iz razloga što su nam psi u kući i ne možemo da ih sastavljamo. Psi se neki jako brzo udome posle nekoliko dana, a neki ostaju kod nas, pa evo na primjer naš Mićko 2 godine je kod nas. O koliko pasa se brinete? Koliko trenutno, je sad sklonjeno? Trenutno sada, kod kuće imamo 13, u pansionu koji plaćam imam 6 pasa. Na jednom mestu u Futogu imam 10 pasa, to je veliki divlji čopor koji je dobar deo njih već kastriran i sterilisan, ali su prilično divlji, znači hvatamo ih na razne načine, pomoću... Vi njih hranite, je li tako? Redovno ih hranimo, da, svaki dan. Nekad tamo odlazim i 3 puta dnevno, zavisi kad se pojave. Koga ste nam danas doveli? Danas u emisiju je došao Šugica, jedan jako zanimljiv pas. Šugica ima 11 kilograma. Mislim, nije samo zbog toga zanimljiv, ali vidite kako je mali u krilu. Ulični je pas. Još je Senast je došao kod nas u porodicu. I ja moram da primetim da je isti Lunjo iz crtanog filma. Malo boja, možda drugačije. Davno nisam gledala crtaće. Ali, recimo, on je jako, jako dobar pas koji se slaže dosta sa drugim psima našim. Nije zahtevan, voli da se vozi u automobilu. Onako nije baš sa macama. On nije baš, mislim, verovatno nije na ulici baš imao gde da uči slaganje sa mačkama. Ne zna povodac, to je jedina neka njegova mana, da kažem. Naravno, sve se to nauči. Preuzbuđen je njemu ovde toplo, nego je samo preuzbuđen. Ma on je sasvim dobar i miran kao da je kod kuće. Miran je, jeste. Recimo, u kolima može da bude satima. Voli da se vozi. Voli da se vozi, neće nikakav problem napraviti u kolima. Sedi i gleda napred i to je to. Šta da kažem, eto, njih troje je bilo na jednom mestu, morali smo da ih sklonimo jer im je pretila opasnost, životna opasnost. I svi su kod nas, svi troje su kod nas. Dragi gledalci, vi obratite pažnju ovde sada na kucu koja je sa nama u studiju. Ako se nekom od vas dopadne, a mi ćemo tokom ove priče i pustiti fotografije i drugih pasa koje je Gordana sklonila i privremeno udomila, da tako kažem. Da, jeste. Dakle, ima ih 13 plus 6, znači 20-ak plus tamo 10. 20-ak plus tamo 10, da, na njihovom pripitomljavanju se radi. Uveliko ne može to tako brzo, pošto su na slobodi, ali neću odustati od tog čopora, jer čopor je predivan i zaslužuje svoju šansu, naravno. Da li ste uspeli nekog da udomite do sada? Jesmo. Koliko pasa otprilike? Pa ja mislim prošle godine, pretprošle godine sigurno 20-ak pasa je bilo. Da? Kako da kažem, štence ne mogu ni da računam jer oni se dosta lako udomljavaju dok su mali. Da, ljudi se nekako zalepe za štence dok su mali slatki.
Pravi se ugovor o odgovornom vlasništvu, udomljavanju, koji podrazumeva veterinarsku brigu, kasnije kastraciju, sterilizaciju. Znači, protivnici kastracije i sterilizacije ne dolaze u obzir kao udomitelji. Mislim, bar kod mene ne dolaze u obzir. Jer upravo se ova situacija desila zbog neodgovornog vlasništva svih nas. Gordana, to što vi radite je zaista divno i za svaku pohvalu i kamo sreće da je i više takvih ljudi. Ne kažem da ih nema. S druge strane, to je izuzetno teško i odgovorno. Ko vam pomaže? Koliki su troškovi mesečni? Kako uspevate da izađete na kraj? Drugo, ja znam, mislim, ja imam psa i mačku, pa znam kako je problem kad treba negdje da se otputuje i tako dalje. Mi moramo nađemo ko će da ih pazi. Mi ne idemo nigde od kuće. Zapravo, uvek mora neko da bude, jer mislim, različite su karakteri, mnogo mora da se pazi, da se smanji lavež zbog komšiluka, da se ne puštaju svi u isto vreme u dvorište, da se ne bi svađali i takve stvari. A što se tiče finansija, porodica, najviše nam tu... Evo, imamo priliku sada da vidimo i neke od drugih pasa. Mićko, da. Mićko je naš štićenik, taj. Tronogi Mićko je kod nas iz 2 godine. On ima tri nogice. Tri noge. Da, Mićko je poseban jako. Zaista imamo lepe pse. Pozivamo ljude koji su zainteresovani za udomljenje da se jave, da mogu da dođu da upoznaju nekog od pasa. Znači, na licu mesta da upoznaju karakter psa, osobine. I možemo, ovdje se vidi broj telefona, malo je sitnije, možemo da ponovimo čak i naglas, koji kontakt, telefon? 064-122-7501. Čak i ako ima među gledalcima ljudi koji su zainteresovani i imaju dobru volju da vam pomognu u vidu nekih donacija hrane. Hrana je uvek dobro došla, zaštita, tabletice protiv parazita, da. Naravno, sad da kažem, da ne bi uzeli novac, bi, ali prvenstveno nam je potrebna hrana. Hrana. Jer imam baš dosta životinja, a materijalno, pa dovijamo se na razne načine. Od toga da kod veterinara ne moramo da platimo odmah danas, do toga da veterinarska nega mora da se pruži psu makoliko koštala, jer mislim, tu ne možemo da spekulišemo nikako. Jednostavno, kad nađem nekog psa, ne razmišljam o tome koliko će to koštati, idemo pravac kod veterinara, to je to. Jasno. Kakvi su vaši planovi? Kažite mi, jel imate možda ambicije i želje da jednom u životu napravite neki veći ozbiljni azil i prihvatilište, ili jednostavno želite samo da ove životinje koje su trenutno kod vas zbrinete i možda ste mišlje da više ne želite time da se bavite? Pa generalno, opteretila sam puno porodicu. Ja naravno imam planove, ali ne u ovom delu sela gde stanujemo u Futogu, jer je prilično urbano. Opet zbog susedstva, zbog smetnji, zbog svega glasova i tako. Mislim, to je ogroman čopor koji se uzbudi kad prolazi poštar, ptica ili bilo šta, i teško ih je savladati. Pa komšije prave problem ili su tolerantni? Pa dosta su tolerantni, moram da kažem, ali i moja ćerka mnogo radi sa psima. Znači, da ne laju, da ne trče na prolaznike, pored kapije. Svakodnevno radi sa njima nekoliko sati. Da, to je bukvalno jedan posao celodnevni, da ne kažem i celovečerni. S tim što je ona student i malo sam je nju opteretila sa tim svim psima. Mislim, dobro, ona nije plaćena za to što radi. Ne, to se radi iz čiste ljubavi. To sam joj uvalila. Ne, šalim se. To je iz čiste ljubavi. Mnogo tu ljubavi, to prosto... ne može niko ko nema ljubavi za njih da radi. Ne može, jednostavno ne može, zato što oni mene bude u 3 noću kad traže da idu napolje, ili me bude nekoliko puta noću. Čekajte, oni su sa vama unutra u kući? Da. Pa to je fenomenalno. Da, zato što opet da bi smanjili lajanje noću, da psi ne budu napolju, da. Oni spavaju, oni su mirni, mislim. Da.
Kažite mi samo, to je ovako i mene zanima, a pretpostavljam i gledalce, kada sklonite nekog psa i date mu privremen smeštaj i prođe određeno vreme, vi se vežete i ta životinja postane, tako reći, vaš ljubimac. Da li je teško na kraju se rastati i kako s tim izlazite na kraj? Pa jako je teško od svakog psa se rastati. Mi smo se porodično dogovorili da stanemo na 5 ljubimaca. Inače bih sve zadržali, jer čim je neko u porodici mesec, dva, tri, ne znam, zato vas i pitam. Godinu dana, jednostavno to mora nekako u glavi da se donese odluka da taj pas je tu, dali smo mu šansu da se socijalizuje u porodici, da ne bude u nekom azilu, skloništu, pansionu, boksu ili ne znam šta, mi nemamo boksove. Slobodni su psi, izlaze, ulaze kako hoće, mislim, prosto žive kao u bilo kojoj porodici, jedino što ih je više. Koliko je Šule kod vas? Evo, ja sam ga već prekrstila. Šule od Milošte. Pa Šugili je kod nas od prošle godine. Prvo ga nismo uzeli, samo smo ga lečili, pošto je bio skroz ćelav, znači uopšte nije imao dlaku, onako poneku samo. Od oktobra je kod nas. Sada sasvim lepo izgleda i mnogo je sladak. Evo ja još jednom kažem, možete pogledati kako kuca izgleda, kako se ponaša. Ja se iskreno nadam da će se među našim gledalcima naći neko kome će se neko od kuca dopasti. On je kastriran i čipovan. Znači, možemo ponoviti još jednom broj telefona, kontakt na koji mogu zainteresovani ljudi da se jave. 064-122-7501, Gordana Rokvić na Facebooku. Mičkova slika je na mom profilu, tako da, mislim, svi me već znaju po Mičku. I to je to. Ja vam želim svu sreću, Gordana. Puno hvala što ste bili danas naš gost. Hvala vama što ste nas zvali.